po krtini alebo nešto. Prvý skrátka mužky. A druhý skrátka. Kvôli ste vrední, momci. Dobre. Ale kak je? Četiri nove konfiguracije uzete paško do razine dana. Znači ovo je čitalnica. Ovo je čitalnica gdje imaju pored, imamo vajer za bežični internet, ali ako nekad to bude preokrećeno, jer protok nije dobar, svaki od tih punktova, da kaže, ima žičanu vezu i oni vam to pomogli se. Znači ovo je TV sal, koja treba da se sredi ovih dana. Da, mi ćemo da se generalno čisti kako je tamo početkom augusta. Tokom letnje raspusta očekujemo i smeštaj trećeg, i sad da to poklonci će biti